Došlo na suđenje? Pa nije zato što je ona u Americi, ne može da je naći. Nije dostupna organima. Ali kamata, sve ostalo ide. Pa mislim, ne treba ni te kamate, daćemo u dobrotvorne svrhe. Pusti to, to je najmanji problem. Ide naravno, ali daćemo i u dobrotvorne svrhe. Otpisat ćemo ako je nešto znači u životu. Ali ćemo i pokazati da ne može da prevari. I ako nije shvatila na tom odnosu iz braka ili čemu da prevara nije dobra, onda evo naučit ćemo i u poslu da prevara nije dobro tako što će biti okačena na stup sama. Međutim, i to je već veliko pitanje da li takvim ljudima... Šta je sram? Da li tu srama ima? Da li tu uopšte ima srama. Jer opet da se vratimo na ovaj Mordor, taj Mordor postoji, on se nalazi sad već 2 puta na Dedinju, što je meni nenormalno, jer ko je taj koji je njemu mogao da da, ili njima je mogao da da dozvolu da naprave onakvu zgradu na Dedinju. Ja nisam uopšte ljubomoran na to, da ti kažem, ja i da imam sva ta sredstva, ja to nikad ne bih tako nešto nikad ne bih uradio, jer svi koji me znaju da ja volim skromno da živim u istom stanu u kojem sam živao i kad nisam imao i tako dalje i tako dalje. Nemam te u glavi da moram da imam da se to bacakam ovim i onim. Da se prikaže drugima. Da se prikaže drugima i tako dalje, a posebno ne da provociram neku. I to je loša reklama za vlast.